Poštovani ljubitelji Tapervera, dobar dan i veliki pozdrav iz sale Ikotin. Ja danas neću biti sama, u goste sam pozvala svoju prijateljicu Radicu, koja je dugogodišnji korisnik Tapervera, a i veliki fan Tapervera. Evo je, upravo dolazi. Dobar dan. Zdravo, drugarice moja. Konačno zagrljaj. Konačno zagrljaj i mnogo mi je drago da smo počele baš da se družimo. Ovako, bez korone i bez ičega. Slažem se sa tobom, jedva sam čekala da te vidim. I ja se Izvoli, pozvala sam te da malo se družimo, da ćaskamo, da pričamo. Izvoli se. Super, super, hvala. Znam da si kod mene odmah prvo očekivala kafu. Kako da pijem kafu po ovoj vrelini? Vidiš li koliko je stepeni napolju? Ali znam, zato nisam ni skuvala kafu. Kod nas, sada, u julskom letku, je Clear kolekcija i bokal za hladno ceđenu kafu, mada nisam htela danas tebi da napravim kafu, napravila sam ti divan čaj, hladan, ledeni od kamilice. I zaista želim da te poslužim ovim. Ti znaš šta ja volim. Znaš da volim ledeni čaj, tako da si napravila pravu stvar. A to je nova kolekcija. Nova kolekcija Clear, bokal i čaše. To do sad nisam videla. E da, to je sada u julskom letku na popustu. Bravo, bravo. I sve ovo. Bravo, hvala tebi puno. Hvala što si mislila na mene i drago mi je da je ovo ledeni čaj, a ne kafa. Je li bilo vruće u autobusu? Jako. Si ponela flašicu svoju? Jao, jesam, ali moram da ti kažem. Ja sam ponela svoju flašicu, ali dok sam stigla, sva se voda ugrejala. Ovo mi je sad totalno toplo. Znala sam. Ti nemaš ovu za zamrzivač? Ne, i to je nešto novo? Da, to je nova flaša, takođe u julskom letku, koju možemo po prvi put, flaša za zamrzivač. Sjajno. Pogledaj, sam te leda stoji u njoj, a ja sam je izvadila još u 2 sata danas. I tako stoji još zamrznuta. Da, Molim te, mogu da pipnem? Naravno. Kako je hladna. Ledena je. Zamisli da si nju imala kad si dolazila. Ako nisam imala, imat ću je ako je u julskoj ponudi. Bravo. Šta hoćeš da ti je poručim? I ne samo jednu. Poruči mi par komada, jer ovakvih flaša treba imati stalnu zamrzivaču. Na temperaturi od 40. Sjajno. Slažem se sa tobom, samo ja imam bolju ideju. A to je? A to je. Sad mi kažeš, poruči mi 2-3 flaše. Naravno. Znaš kad je Taperver najjeftiniji? Kada ga kupiš kod sebe na partiju. A pošto ne znaš šta su pokloni za domaćice, ja ću ti sada pokazati. Bila sam na odmoru, nisam informisana. Pokloni za domaćice u julu su prelepe ilumine i ja bih želela kod tebe da napravim partiju u julu, da pokupiš svoje drugarice, prijateljice, da se malo družimo, svakako ćeš poručiti flašice i da dobiješ ove prelepe ilumine. Samo mi reci, to su sve pokloni za domaćice. Da, sve su pokloni za domaćicu u julu mesecu. Izvini, ja moram da ustanem da pogledam. Pogledaj. Kače se jedna na drugu. Različite zapremine. Pogledaj. Fenomenalno. Ovo do sad nije bilo. Ovo ja moram imati. Imaćeš. Dogovorit ćemo se i zakazat ćeš parti u julu mesecu. A sada ti uživaj malo. Ja sam htela da ti napravim danas jednu salatu, jednu vitaminsku salatu, da možemo malo da se osvežimo uz ledeni čaj, dok malo ćaskamo i družimo se. Uvek si bila dobra domaćica. Osvežavajuća salata. Da, vitaminska prava salata. Sjajna. Ali pre salate ja želim da ti pokažem nešto drugo. A to je, povrće sam pripremila. Dobro. U našem Ventsmartu, koji je takođe sada na popustu. Ja imam onaj manji, ali malo mi je. Mala mi je zapremina. Mali ti je. Zaista treba mi veći. Pretpostavljam. U ovim mesecima svima su oni mali i zato trebaju da imaju ove veće i sada su 2 u setu, zaista po povoljnoj ceni. Tako da pretpostavljam da ćeš i to poručiti kod sebe na partiju. To mi je baš neophodno. Slažem se. Čekala sam dugo to sam. Slažem se sa tobom, pogledajte kako izgleda povrće. Ovde je i povrće i voće, sve zajedno i zaista onako kako bih ja rekla, bašta u našim frižiderima. Nego, drugarice moja, pre nego što ti napravim salatu, ja znam da ti obožavaš krompir.
sad ću ti pokazati kako možeš napraviti krompir u listićima u ovoj našoj mašini za rendanje. Samo da je pričvrstim za ravnu površinu i sad ću ti pokazati. Mogu ja da pogledam kako to funkcioniše? Naravno da možeš. Pogledaj. Svaki listić krompira za musaku, možda i pomfrit, možeš peći na onoj našoj silikonskoj podlozi. Seti se krompir, nikad ne možemo ovako tanko i lepo iseći kad pravimo musake. Sjajno. Nadam se da ti se dopada. A sada ću promeniti samo jedan uložak. Dobro. Pa ćemo napraviti tu vitaminsku našu salatu. Evo, pogledaj. Mašina za rendanje. Takođe je u julskoj ponudi. Sve je to sad na sniženju? Da, sve je to sad na sniženju. Na popustu. Tako da ja znam da ti imaš onu mašinu za meso. I ne treba ti da kupuješ donji deo. Samo ove gornje nastavke. Super. Evo, napravit ćemo tu salatu sada. Mogu ja da probam? Naravno da ćeš ti mleti. Jedno da ti pomognem i da probam, da vidim kako to funkcioniše. Tako je, tako je. Tako je u ovim našim prelepim posudama Aloha. Nemoj mi samo reći da su i one. I one su na popustu, svašta nešto je na popustu, imamo ih različitih zapremina. Za ovu vitaminsku salatu potrebno nam je da izrendamo prvo jedan krastavac. Izvoli, evo ja ću ti pomoći. Evo kako. Ovo tako lako ide. Tako je. E sada količinu, naravno, da li hoćeš za 2 osobe, za 4, za koliko. Evo vidite kako izlazi krastavac. Sada ćemo ubaciti jednu tikvicu. Ovo je tako jednostavno i Dragi moji, tikvice mlade uopšte ne morate guliti, već možete koristiti sa korom. Tikvice vrlo često pripremamo pokovane, punjene, pečene, nikako nekako živu tikvicu da jedemo, ali je najzdravija živa tikvica. U kori su svi vitamini. Evo, samlećemo jednu tikvicu. Krastavac smo samleli. Evo, vidite kako izlazi jedna tikvica. Pogledajte. Jako brzo, jako lepo. Ovo je tako dobro. Mašina je fenomenalna. Na njoj možeš mleti i orahe, i lešnike, i... Znači, pored svog povrća koje ćeš, evo, danas veliku većinu povrća i probati. Evo sad ćemo šargarepu. Bravo. Pa smo rekli vitamini. Sada ćemo jednu šargarepu. Evo vidi kako izlazi divna šargarepa. Pogledaj. Fenomenalno. Naravno, možemo nekada staviti... Ovo ćemo sve kod mene na partiju da spremamo. Da, da. Poslužit ćemo tvoje drugarice. Oduševit će se, veruj mi. Sigurno hoće, poznavajući, sigurno hoće. Evo, pogledaj kako to lepo izgleda. Tačno, znam koga ću i pozvati. Divno. E sad, jesmo mi rekli vitaminsku salatu, ali svaku vitaminsku salatu moramo malo obogatiti. Sada ćemo obogatiti malo kačkavaljem, pa da vidiš kako ova naša... Nemoj mi reći da i kačkavalj. Sjetite se kad pravimo lazanje ili recimo kada pravimo nekada 2 pleha pice, koliko nama vremena treba da izrendamo na obično rende kačkavalj. A ovde, pogledajte kako će on vrlo lako i lepo da se izrenda. Evo, pogledajte. Evo kako izlazi kačkavalj. Samo nećemo njega puno, jer onda to zaista ne bi bila vitaminska salata. Još malo, obogati je kačkavaljem. Evo vidite kako taj kačkavalj, pogledajte kako izgleda. Setite se lazanja, opet kažem, raznih musaka, gde nam treba velika količina. Dovoljno je kačkavalja, dovoljno je. I sada ćemo tu našu salatu začiniti pavlakom i malo majoneza. I svakako se poslužiti danas, evo mogu tebi dozvoliti da je lepo začiniš,
Dok ti začinjavaš tu salatu pavlakom i majonezom, ja sam izvadila iz zamrzivača u našim posudama za zamrzivač i neki ručak koji ćemo dopuniti tom salatom. Dragi moji, na julskom letku posude za zamrzavanje hrane zapremine 400 i litari 100, uvek možete naći kombinacije 2, 4 ili 8, onoliko koliko vam odgovara. Posude za zamrzavanje hrane su vrlo praktične u svakom domaćinstvu, bez obzira da njih koristite i u frižideru i u zamrzivaču. Svaki ručak koji vam ostane, 2 punjene paprike, bilo koji, evo meni je recimo neko grilovano povrće i belo meso koje sam ja zaledila i naravno danas ću to lepo poslužiti meni i Radicu uz ovu salatu. Sjetite se situacije kada pravite punjenu papriku. Izdistali ste povrće, meso i samo pre nego što dodate pirinač, ostavite u zamrzivač pola pa ćete naredni dan praviti musaku. Izuzetno lepo i korisno za svaku domaćicu, svaki 4. dan ne mora kuvati, samo će možda svi u porodici ručati različito. Znate, kad izvadite nešto iz zamrzivača, mnogo je lepše kad se podgreje i ne možete baš to jesti tako hladno. Zato ću ja koristiti sada naše posude Crystal Wave, koje su takođe 2 u kompletu sada i na popustu su, i u jednu od njih ću baciti moj ručak koji je izvađen iz zamrzivača, staviti u posudu Crystal Wave i ubaciti u mikrotalasnu da podgrejem, da mogu da poslužim da li porodicu ili samo sebe. Ovog trenutka ide u mikrotalasnu na podgrevanje. A mi ćemo imati kompletan ručak. Kompletan. Evo, Radica je već napravila salatu za nas. Zamolit ću je da tu našu salatu, evo hvataljke za salatu kako to mi već služimo, ponese na terasu kod njenog ledenog čaja, a ja ću joj svako dodati ostatak šta nam je potrebno. Da bi ručale, potrebno je da imamo ili se poslužile tanjire. Tanjiri iz kolekcije Nova Klasika ili Loka, kako već možemo da ih nazovemo, su trenutno takođe na julskom letku i na ponudi su. Velike su zapremine i od ovog tanjira koji ima potpuno hermetički poklopac mi dobijamo dubok i plitak tanjir. Tako da, drugarice, izvoli i postavi nam tanjire koji su takođe na popustu u julskom. Ali treba nam još nešto. Pa naravno da nam treba. Ne možemo bez pribora. Ako si mislila da ću ti dati metalni, neću. Ovo je naš pribor koji je takođe sada na popustu. Da li želite par ili za 6 osoba, svakako ga možete koristiti u bašti, na terasi, na piknik, na moru, bilo gde. I svaki pribor staje u ovaj tanjir da uvek sa vama možete poneti i svoj pribor i svoj tanjir, bez obzira gde ste otputovali. Baš su mi falili. I tanjiri i pribor. Znam da su falili, ali evo i podgreo se naš ručak. Malo belog mesa i povrća nije na odmet, uz ovu našu salatu. Nego da se mi dogovorimo oko partija. Može, naravno. Jel tebi odgovara ova ili sledeća nedelja? Da razmislim pa da ti javim. Ne, možemo i sad da se dogovorimo. Možemo da se dogovorimo, samo ne znam kad mojim drugaricama odgovara. Koji dan ti predlažeš? Može utorak ili petak. Ja bi radije petak. I ja bi predložila ove nedelje. Neki poseban razlog? Jeste, sad ćeš da čuješ. Ove nedelje... Nemoj mi reći samo da još nešto ima novo. Još 3 nove dodatne ponude u ovoj nedelji. Samo u ovoj nedelji? Samo u ovoj nedelji. Onda nema odlaganja, petak. Petak. 6 ili 8, šta misliš? 8. U 8. Vremena u 8, mislim da će više nas biti. Onda ćemo kod tebe u petak u 8, a sad ću i tebi i svim ljubiteljima Tupperwarea da otkrije šta je to nova ponuda koja važi samo u ovoj nedelji. Poštovani ljubitelji Tupperwarea, nadam se da pre nego bilo šta da kažem, već ste se oduševili. Jedna od ponuda koje imamo samo u nedelji 29 je naša četka za flaše,
Svaku našu flašu, bez obzira koje zapremine, izuzetno ćete lepo oprati. Pored pranja naših flaša, koristimo je za pranje nekih naših posuda koje imaju rubove, žljebove, višenamenske posude, ovale koji su nam poprilično duboki, da možemo lepo oprati. Ako volite taperver i znate cene u taperveru, vi znate da ova četka ima svoju cenu. Kupovinom ove četke, najveću flašu u ovom trenutku, u ovoj nedelji, baš danas, ja ću reći danas i sutra, ne znam preksutra da li će biti. Naša ponuda je uvek do isteka zaliha, a to zavisi samo od vas, jer znam da mnogi volite taperver. Velika flaša zapremine 2 litre, koja vam može poslužiti za vašu kuću, za vaše domaćinstvo, kad krenete na put, na piknik, na plažu, da sačuvate vodu, domaće sokove, šta god. Još jednom ne zaboravite, kupovinom četke flaša je gratis. Nadam se da vas je oduševila ova prva ponuda, ali svakako i domaćice koje vole kuhinju, da mese, da kuvaju, oduševit ću drugom ponudom, a to je jedno naše izuzetno praktično i korisno pomagalo u kuhinji. Ovo je, drage moje, odstranjivač jezgra. Uvek kada pravimo neke tufahije ili pravimo, recimo, pitu od jabuka, da možemo da izvadimo jezgro, srce od jabuke. Pogledajte kako divno vadi to srce jabuke. Evo, pogledajte, da li su to tufahije, da li je to pita od jabuka, da li hoćete tu jabuku rendati, šta god. Međutim, sada je sezona i paprika. Vrlo često nam treba da izvadimo i tu peteljku od paprika nečim. Naše ovo jezgro izuzetno dobro vadi peteljke od paprika, savršeno. Nekada ćete izvaditi jezgro iz neke kruške za neke kolače. Nekada sve češće vidimo da se pune i mladi krastavci, da možete i jezgro krastavca da izvadite, tako da odstranjivač jezgra je druga naša ponuda, samo i isključivo u ovoj nedelji. Imamo i treću ponudu, a to je naš pikadili. Proizvod u ovoj prelepoj zelenoj boji asocira na boju mora u ovom trenutku, je proizvod koji ćemo koristiti za čuvanje sve ono što kupimo u nekoj tegli i nalazi se u nekoj marinadi. Da li su to masline, da li su to ljute papričice, da li su to krastavčići, šta god. Naravno, kad postavimo sto i serviramo, zamislite sada da sam ja na onom stolu stavila jednu teglu ljutih papričica, a sve je u taperveru, naravno da ću izneti pikadili u kome sam istresla tu teglu. Sav sadržaj se nalazi u marinadi. Kada želim da poslužim, postoji ova rešetka gde ćete vi podići rešetku, izvaditi sadržaj, bez obzira šta se nalazi u njemu. Ovo je zaista fenomenalan proizvod u kome možete, čak i kad izvadite rešetku, čuvati šta god poželite, kao bilo koja druga posuda za čuvanje hrane u vašem frižideru. Ovo su 3 fenomenalne ponude koje ćemo samo u ovoj nedelji do isteka zaliha ponuditi svim našim ljubiteljima tapervera. Zato, ako nas slušate, dragi naši kupci, odmah okrenite vaše prezentatore, osobe kod kojih poručujete taperver, pokušajte da u ovom trenutku ne poručite proizvod putem Vibera, da ne poručite proizvod, recimo, putem poruke, već da kažete kod njih parti i da možete sebi omogućiti prelep poklon tapervera. Još jednom ću se vratiti na ovaj poklon, a to su naše ilumine, jer kupovinom kod vas kući proizvode tapervera, vi možete automatski dobiti prelepe poklone i onda, ako iskompenzujemo poklon i porudžbinu, skoro da možete biti na nekoj nuli ili čak na dobiti
većoj od onoga što ćete vi i poručiti. Dragi ljubitelji Tupperwarea, još jednom želim da vam se obratim, da iskoristite priliku u ovim lepim danima, letnjim danima, divnom suncu, večernjim satima, u vašoj bašti, na vašoj terasi, bilo gde, pozovete vaše drugarice i prijateljice. Dosta smo bili zatvoreni. Ja verujem da svaka od vas želi da vidi svoje prijatelje. Iskoristite tu priliku upravo za taj naš parti, gde ćete napraviti i dobiti prelepe poklone, kao što sam ja, evo, svoj parti sam zakazala i automatski ću napraviti, pretpostavljam, kod moje prijateljice i neku porudžbinu. Ako napravim porudžbinu, imat ću velike, velike, velike šanse da učestvujem u julskoj tomboli, to jest lutriji, koja je namenjena samo za nas članove Tupperwarea, tako da svaka od vas koja napravi porudžbinu samo 12.000 skupi jedan listić. Ako ulogujete jednog regruta, a sad da znate sami da imate prelepe poklone za ulogovanog i za kvalifikovanog regruta, da možete dobiti još jedan listić. Što više listića, veća šansa je da dobijete prelepe ove poklone. Ako bi mene pitali sa ovog stola, ja ne znam šta bih preizabrala. Ja znam da ću ja učestvovati u lutriji, a šta ću dobiti, ja verujem da ću dobiti. Najveća greška je svih vas koji misle, pa neću dobiti ništa na lutriji. Pa znam da ćete dobiti i svakako, kad god se ne nadate, setite se situacija kada se niste nečemu nadali, a dobili ste. Pa ne znam da li bi poželjela ovaj roštilj ili možda ovaj ručni frižider da mogu da ponesem neku hranu na more kad pođem. Možda mi trebaju ove lepe japanke. Ja volim i šarene posude. To su ove ilumine, kubiksi. Imate jako veliki spektar proizvoda, ono što možete dobiti u ovom trenutku. Potrebno je samo sakupiti što veći broj listića i zajedno ćemo uživati na tom live-u poslednje nedelje jula, kada ćemo se radovati bez obzira da li je to neko dobio iz Novog Pazara, da li je to neko dobio iz Novog Sada, da li je to dobio iz Beograda, Obrenovca, jer mi smo svi zajedno jedan veliki tim i ko tim. Za sve vas, veliki pozdrav od mene, od moje drugarice Radice i same Ikotim. Nadam se da ste uživali danas sa nama, družit ćemo se i sledeći ponedeljak. Veliki pozdrav svim ljubiteljima Tupperwarea koji su nas danas gledali. Ćao! Jedva čekam da probam salatu.